Avno od mene, udaljili se. Na to kad pomislim, gadi mi se. Ko Boško Joković, ja sam iskren. Ljudi mali vi ste, zato sami svi ste. Niste... Pozdrav drugari, ja sam Boško Joković, nalazite se na YouTube kanalu Vreme istine. Dobijem mail danas i iskreno ne mogu da verujem šta sam pročitao i šta sam čuo. Strašno, katastrofa. Evo ovako, ostavit ću ja screenshot maila ovde, kako biste mogli da vidite. Aleksandar Cvetić mi je poslao mail, naslov je hitno. Evo ovako, pogledaj ovaj video, ovo nije normalno. Lik je priznao da zlostavlja pse. Lik je bolestan, ali ono baš mnogo. Nije z ajebancija, ti znaš ljude ako neko zna i kome da se prijavi ovo zlo. I ja uđem na link koji je tu postavljen i to je na YouTube kanalu od onog repera. Ja mislim da je on u Sija bio, grupa Sija, kako su se zvali. Uglavnom znam, ja sam ih slušao kad sam bio klinac. Ono, poznata njihova pesma, Žestoki momak sa ulica Beograda i to. Čak sam negde i dobio neke screenshotove da je taj Vule mene nešto napljuo u nekim komentarima, ne znam šta, zbog čega, ali nije ni bitno, to je to totalno neka nebitna priča. On je to mene nešto pljuvao zbog Leviatana, ne znam zbog čega, niti me zna dečko, niti znam ja njega. Ali dobro, okej, to je njegovo pravo, bilo, nemam problem sa tim, ali to nije tema ovog videoklipa, već nešto drugo. Izbacio je snimak gde neki tip priča kako je imao seksualni odnos sa psom. I to priča dečko otvoreno o tome, kako je jedan pas uginuo, a ovaj ostao živi, kako on seksualno opšti sa tim psima. Mislim, katastrofa, ja ne znam šta se dešava s ovim ljudima i gde ide ovaj svet. Ne znam, ja sam mislio da mene više ništa ne može da iznenadi. Ali ovo što sam čuo, ovo je katastrofa. Ako je ovo istina, ljudi, ako je ovo istina, ja ću ostaviti, vidjet ću kako, da li ću da ostavim isečak, da čujete, ili ću da vam ostavim link pa da tamo čujete, vidjet ću kako ću da ostavim, u svakom slučaju, bit će da čujete šta je lik rekao. Ljudi, ako je ovo istina, ako je ovaj dečko stvarno, dečko, čovek, šta je već, ne znam o kome se radi, ne znam ko je lik uopšte, ako je to istina, sa tom osobom mora da se porazgovara neko ko je stručan za to, da se dečku ukaže pomoć, jer ako dečko stvarno radi takve stvari, Boga mi, takav čovek nije da bude na ulici. Jer sutra, preko sutra, čak u tom klipu se čuje i da nekog dečka tu iz njegovog kraja, nekog Roma, da mu se dopada, pa ne zna kako da mu priđe, da sa njim isto takođe imate neke, mislim, neka priča bolesna, sačuvaj Bože. Tako da, ljudi, odgledajte ovo, podelite ovaj videoklip obavezno. Obavezno ga podelite kako bi ljudi čuli ovo, jer ovakve ljude moraju da budu sklonjeni sa ulice, ne smiju da budu među ljude. Ovakve osobe upravo napastvuju decu. Mislim, ja ne znam ko je ovaj dečko, nemam pojma, ako je ovo istina, ja kažem, ne znam da li je istina ili su oni napravili neku šalu sa svim ovim, ali ovo nije za šalu. Ako je ovo istina, i ako je ovaj dečko stvarno sve to radio, što je u videoklipu, u razgovoru između njih snimljeno, znači, ovo mora da se obaveste nadležne institucije, ne da se obavesti Leviatan, znači, nadležne institucije koje se bave ovakvim stvarima i da se s dečkom porazgovara, da se vidi, mislim, odakle mu ideja uopšte da ima odnose sa životinjama. Dečko priča takođe kako je spavao pa je sanjao, kako ima odnos sa psom, pa pas malo njega, pa on malo ps. Mislim, ljudi, ovo nije za šalu, nije za smejanje, ovo je jako ozbiljna stvar. Ako je istina, ovakve ljude treba sklanjati sa ulice. Znači, ukazati im se stručna lekarska pomoć,
da se vidi šta je, zašto je, zbog čega je došlo do toga. Mislim, dečko priča da ima probleme sa nekim substancama, pa kao zbog toga je skrenuo. Čućete u svakom slučaju, pa odslušajte kod ovog Vuleta, na njegovom YouTube kanalu, jer koliko vidim i on ima YouTube kanal, nisam ni znao da dečko ima YouTube kanal. Vidio sam ja da je on u nekim komentarima, ko što sam već rekao, mene nešto napljuo, da sam ja, ne znam, lajsna, prso ili šta već, ne znam, nisam se iskreno ni bavio time. Isto i neki klinac, valjda, što je, njemu je valjda idol, Vule, pa taj klinac je valjda tu uz njega, i taj klinac je nešto snimao meni, ja ne znam, ni taj mali koji je uopšte, to su mi bili poslali ljudi, nisam se ni bavio time, niti me interesuje, mislim, ono, ljudi kad nemaju šta da rade, onda pljuju po drugima, to je ono, normalna stvar danas. Ali ajde za ovog malog, ne čudim se, on je dečko klinac, pa ajde, on još nije ni zreo, pa treba vremena i da shvati neke stvari, ali mi je bilo nejasno kad sam video da ovaj momak, reper, da je on ostavljao te neke komentare. Mislim, dečko je stariji od mene, ima 40 godina, 40 i neku, valjda, mislim da je stariji od mene, jedno 4-5 godina, nije ni bitno. Da on kao zrela osoba, nakon onoga što sam ja objavljivo o Leviatanu, on ostavljao meni neke komentare, a bukvalno je sve istina što sam ja objavio, i još su ovi meni pretili za dete, mislim, ono, svakakve bljuvotine, da se ne ponavljam oko toga. U svakom slučaju, kažem, ostavit ću, nekako ću vam ostaviti da vidite šta je taj dečko govorio. To je sačuvaj Bože, da dečko ima odnose sa životinjama, da sanja pse kako sa njima opšti, da našao je slike nekih pasa pa je masturbirao na te slike, mislim, ne znam šta da kažem. Ako je istina, znači, molim nadležne institucije da vide o čemu se radi, da se ispita taj momak, neka, ne znam sad, ne znam o kome se radi, ali Vule što ga je snimao, on zna, on je s njim razgovarao preko telefona, on zna o kome se radi, neka se raspitaju da se vidi šta je od toga istina. Jer stvarno ovo je bolesna priča. Bolesna priča koja nimalo nije naivna. Gde dečko kaže kako ima nekog Roma tu u kraju, kome je on završavao neke šeme, pa sad on mu se dopada, kaže kad priča sa dečacima, doživljava erekciju. Mislim, ne znam, ja nisam mogao da verujem, ja sam ono premotavao, i kako sam motao klip, ubrzavao ga, tako su sve gore i gore stvari pričane. Ja nisam mogao da verujem. Tako da, molim vas, podelite ovaj video da bi došlo do nadležnih, jer ovakve stvari ne smiju da se dozvoljavaju. Ovo je, sačuvaj Bože, katastrofa. Da neko priča kako ima odnose sa životinjama. Ne znam, ja sam stvarno mislio da mene ne može ništa više da iznenadi, jer za ove dve i po godine koliko snimam za YouTube, naslušao sam se svega i svačega, i o meni su ljudi pričali sve i svašta, i od razno raznih ljudi sam čuo sve i svašta, o nekim tamo ljudima, pa nečije iskustva što sam slušao, ali ovo je vrh vrhova. Sačuvaj Bože. Tako da, ljudi, ništa, hvala vam što ste odgledali ovaj klip, bez veze mi je što sam morao da pričam o ovakvoj temi i da vam ovo pokazujem, ali jednostavno mora da se zna da postoje neki ljudi koji nisu baš izgleda svesni realnosti, da rade neke stvari koje nisu baš normalne. Tako da, ljudi, ništa, ja vas pozdravljam, obavezno podelite videoklip, jako je bitno da ovo ode, da ljudi čuju, jer ovakve stvari su nedopustive. Ja kažem, ja nisam neko ko je fanatik neki koji toliko voli životinje, ko, ne znam, skupljio bi ih po ulici i donosi u kući. Ne, volim životinje, naravno, nisam, kažem, neko ko bi sad azile otvarao i tako dalje. Jednostavno, nisam taj tip i mislim da mi ne treba zamerati zbog toga, ne možemo svi biti takvi. Volim životinje i smatram da ovakve stvari, da neko, ovo je zlostavljanje, klasično zlostavljanje životinje. Da ti životinju primoravaš na odnose, to je bukvalno, ne znam, kao da devojku napastovati ili tako dalje. Ja to gledam tako, to je zlostavljanje i to je kraj priče, tačka. Tako da, ljudi, podelite ovaj videoklip, vidjet ću da li ću ostaviti na kraju da čujete šta je taj dečko pričao, ili ću ubacivati screenshotove, pošto je to titlovano, dok su oni pričali telefonom, on je dole titl ubacio šta taj dečko priča. Tako da, vidjet ću šta ću da odradim. U svakom slučaju, podelite videoklip da bi došlo do nadležnih, da bi ljudi čuli šta, kako, o čemu se radi, da se taj dečko, mislim, odvede na neko ispitivanje, da se vidi o čemu se radi, da se čovjeku pomogne.
Ne kažem da sad njega treba linčovati, ne daj Bože prebiti ili tako dalje, ne, dečku treba ukazati stručnu pomoć i da se vidi jednostavno šta je njega dovelo do toga da on to uradi. Tako da ništa, ljudi, ja vas pozdravljam, like, obavezno share, ko se nije subscribe-ovo, stisnite subscribe, zvonce, ja vas pozdravljam, vidimo se u nekom narednom klipu, nadam se sa nekom normalnom temom, da neću morati da se bavim ovim stvarima, ali jednostavno dečko mi je poslao mail i stvarno bi bilo bez veze da ovako nešto eskiviram, da ovako nešto ne objavim. Ništa ljudi, ostanite obavezno do kraja klipa, mislim da ću ostaviti na kraju da čujete šta je taj momak pričao, tako da eto, ja vas pozdravljam pa se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao druže. Biću bolje. Pa ne, pitam te šta si rekao. Nebitno, brate. Pa pitaj slobodno, more, šta si? Nebitno, brate, pričaj, reci. Pitao si me samo hiljaj, reci. Naravno, brate. Pa ako nećeš uključiti na YouTube, brate, ne teđu ti istinu, brate. Neću, majke. Pa jesam, o moj kurac. I šta je, brate, dogodilo se, brate. Pa dobro. Dogodilo se, desilo se. I to je ljubav. Deska li je račkelica, je? Pa da, to je ljubav, brate. Pa jebi ga, buraz. Poludao sam skroz, brate. Pa, bit će bolje, brate. Zvanio mi se, buraz, kuraz, toliko da... da i jedva u kjeru može da uđu. Pa da. Samo ga više ga šilji, brate. Veruj mi. Pa, brate, naš sam neke slike nekih kućica, brate. Pa, da. To sam ga šilio skoro, brate, i to je to. Pa mora to. Nemoj ovo kad ćeš sa MTV, brate. Neću, majke. Osmino, brate. Neću, ovo neću, veruj mi. Pa da. To mi ti pričam, brate. Kako si mi ti ovako? Pa loše kako sam, brate, ono. Ili skoro sam poludeo, brate, oko toga. Nećeš, ideš opet u kuću. Da. Nećeš, ili ideš opet u kuću. Posao sam skroz. Te verznjak neki, kapiraš. Pa da, pa da. Emo, ljubite, brate. Neki fantazije, bora, sve mi sinoć sanjao sam, brate, kjera, brate. Sanjao sam kjera, brate, neku romansu, znaš kako smo imali, brate. Emo, ljubite, brate. Ja njega malo, on mene malo, kapiraš i tako, u krugu. A da. Prijatelji javili se, a davno od mene udaljili se. Na to kad pomislim, gadi mi se. Ko Boško Joković, ja sam iskren, ljudi mali vi ste, zato sami svi ste istinu kažu.